Ovako Raja. Ovo je Mosor. Ovo je Mosor koji je stvoren ima koliko godina, 1000. Endela Abaz ide, evo ga sad Belmo šuta, ajde skinuo se go. To Belmo. Ja ću ti da vam pokažem. A gledaj, pločica učeka, gledaj, beton sve, a ima da ga mahira. Ona, Belma jebe mi je usta. Jebe mi je usta. Ko ide?